Добар ден, драги пријатели! Ево нас у Банском. Ово е чувена стаза Томба. Alberto Tomba, мој љубимец, кој е патентирао практично едну нову ски технику. Није баш била нова, али практично е скио у седећем положају, слалом, али очигледно зато што имао изразито јаке мишиће. Па је могло то тако да ради. I to u ono vreme kad se praktično skijalo maltene u ispravljenom stavu, blago nagnutom pozadi, znači sve suprotno od ovoga kako se danas skija carving, ali dobro, tad nisu ni postojale carving skije. Sad, rekao bih da ovo jeste najstrmija staza ovde u Banskom. Sve staze su u ovom delu sad levo od nas, iza ovog brda, osim jedne koja je negde tamo. I ne znam kako se do nje dolazi, a i vidio sam da ne radi danas, neka 14-ica. Tako da, ajde, probat ćemo jednom tombu, dok je ne izrovu skroz. Inače, ovo je list banderica 1, a posle odmah se nastavlja banderica 2 i ona praktično izlazi gore na vrh Todorka. Postoji i žica Todorka. I još jedna treća izlazi tu blizu plato. I to je uglavnom taj, da kažem, vrh, koliko sam ja shvatio, bar evo prvi dan. Odakle u stvari sve kreće ovde. Ajde sad dok je tačno, dok je malo osunčana ova tomba da isprobam. Pa ću opet ići gore na vrh. Pa učisti onako, mislim, korektno skijalište. Pa, meni ne deluje da bi mi bilo zanimljivo na duže od 3 dana, ali šta znam, možda i bi, teško je reći sad iz ove perspektive. Nije loš dan, temperatura mislim da je tačno tu negde oko nule, možda blagi minus. I to je to. Mislim, sneg onakav ima malo razlike. Gore, koliko sam shvatio ovim višim delovima, je prirodni sneg, dole je više veštački, kojim ja nešto baš i ne obožavam, ali dobro, šta je tu je. Skijaša ima prilično, koliko sam shvatio, nije ova sad udarna sezona za braću Bugare. Ja ću da se dislociram odavde pre vikenda, jer će vjerojatno za vikenda bude prilična gužva. Tako da, danas je jedan dan skijanja. Čisto da se kaže da sam overio i Bansko, ali nekako mi deluje da mi... Meni bar možda Borovec više leži, mada odavno sam stvarno bio, ima više od 20 godina. Ali tad mi je delovalo nekako... Pa, teško je tamo. I tamo ima gondola koja je malo usporava, ali ne čeka se. Bar se tad nije čekalo kao ovde. Ali ima jedan drugi deo skijališta koji ne zavisi od gondole, tako da može da se skije i tu. Tako da, ne znam, to mi je delovalo malo bolje. Katastrofa. Katastrofa, jel? Evo, sad mi kažu da je... Katastrofa. Aha. Znači nije to tako više kao pre 20 godina. Očigledno je tad bilo još i normalno. Dobro, prijatelji, veliki pozdrav. Eno neki oblačić crven, vrlo interesantno. To je valjda od presijavanja, od kako se prelama svetlost. Veliki pozdrav.